Eto, u prvom delu o ranom razvoju, o tome kako se sve može podsticati razvijanje potencijala, ne samo u ranom detinjstvu, nego u toku celog života. Sad ćemo nastaviti osjećaj. Tako je, intelektualni razvoj se podstiče i učenjem mentalne aritmetike i to korišćenjem abakusa kao univerzalnog sredstva. Kako to abakus pomaže razvoju dece? O tome Maja Spirić i njeni sagovornici. Majo, izvoli. Da, Dalibore, meni su objasnili, abakus utiče na ravnomerni razvoj obe hemisfere mozga, zato što deca pomeraju kuglice na abakusu, vizuelno ih posmatraju i u isto vreme prave obračun. E sad, kako to izgleda u praksi, najbolje će nam pokazati ove dve mlade dame, sa nama su Katarina i Nađa Birčanin, koje su, čini mi se, perfektne u abakusu. Nađa, ti ćeš mi, odnosno Katarina, ti ćeš mi sabrati dva broja. Moram da ti govorim broj po broj, jel tako? I sada da čujemo. 4, 2, 8, 5. 1, 2, 7. Bravo, bravo, to je bilo brže, čini mi se i od digitrona. Nađa, reci ti meni koliko dugo ideš na tečaj abakus i koliko ti to pomaže, osim u matematici i u nekim drugim stvarima? Pa idem dve godine, dve i po godine. Pomaže mi najviše u matematici i pomaže mi u nekim drugim predmetima. A ti ponekad pokažeš svojim drugarima kako to treba da se radi? Da. Jesu oni zadovoljni i shvataju? Pa ne baš. Ne baš, ipak je potrebno malo više truda. To što znate, vi ćete u svakom slučaju pokazati na prvom nacionalnom takmičenju. Sa nama je i Katarina Stojanović, edukator Brain Dečije akademije. Znači, čeka nas prvo abakus nacionalno takmičenje. Šta to znači? Brain je organizator prvog nacionalnog abakus takmičenja u Tržnom centru Stadion, sada u nedelju, 18. Okupit će se negde oko 200 i više naših mališana, polaznika, njihovih roditelja. To će, da kažemo, biti jedan pravi događaj, spektakl, gde će deca prvo pokazati šta je to što su oni uspeli do sada da nauče, da imaju da stvore taj, da kažemo, takmičarski duh kod sebe, a ujedno će biti i prilika da devojčice, kao što su i dečaci, kao što su Nađa i Katarina i drugi naši polaznici, pogotovo gosti iz inostranstva, gde je Brain program duže godina zastupljen, pokažu šta je to što su oni naučili tokom 4 godine naše, što bi se reklo, akademije dečije i da imaju prilike da to pokažu svima. I ono što svakako moramo da naglasimo, uče i istovremeno obavljanje nekoliko radnji. A to je, evo, mi ćemo sad u odjavi pokazati, one znaju u isto vreme i da računaju, slušaju, računaju, pevaju, igraju. Evo, vi nam pokažete, mi ćemo zajedno da se pozdravimo i da se odjavimo za ovo uključenje. A evo, devojke će ukratko pokazati kako to izgleda. Može, devojke? Pesmica. Sad joj mogu sve, jedan, da igram, da pevam, da trčim po svijetu, da pravim planetu, da crtam, da stvaram, da učim, da pišem, pa i da brišem. Sad joj mogu sve, da obiđem London. Rezultat? 13. Bravo.